U Nišu živi mnogo ljudi koji spadaju u grupu teško upošljivih građana. Veći broj njih čine žene. Može li model socijalnog preduzetništva da bude odgovarajući za njih? Od korisnice socijalne pomoći do socijalne preduzetnice. Projekat realizuje AIM Centar uz finansijsku podršku Fonda za jug Srbije. Naša današnja gošća je Jelena Hrnjak. Ona dolazi iz Beograda, iz Udruženja građana i nevladine organizacije Atina. Tako? Ono što ja primećujem kada pričam sa ženama koje imaju poteškoće, koje su iz te kategorije teško upošljivih žena, imam neki blagi utisak da se nekako plaše da se upuste u posao, jer smatraju da su te procedure jako duge, jako zamorne, da prosto neće se snaći sa svom tom nekom papirologijom. Da li je to baš tako? I da li postoji zapravo to, da li je socijalno preduzetništvo negde lišeno možda svih tih nekih komplikacija koje običan posao, kad neko hoće da krene u biznis, ovo mora da prođe, običan put, znači od svih tih nekih, ne znam, papirologija, preko registracije, da li, s obzirom da ne postoji zakon o socijalnom preduzetništvu, da li je moguće da se, recimo, to radi pod okriljem udruženja, da bude neformalna priča? Pa i vaše prethodno pitanje sam se, moram da kažem, duboko zamislila kad ste me pitali, u stvari, šta je to socijalno preduzeće. Nema razlike između socijalnog preduzeća i bilo kojeg preduzeća kod nas. Odluka jeste na, da tako kažemo, na pojedincu, pojedinki koji otvara taj posao. Sad, ono što jeste snaga i prednost Atine definitivno, i zašto nas kad pitaju kako je moguće, kako ste vi to tako uspeli da sklopite kockice, jeste ta naša zajednica. Znači, mi smo konačno predahnule posle svih tih godina kada nas ljudi pitaju kako možemo da pomognemo. Svi, ovo je jedna, borba protiv trgovine ljudima je zaista jedna tema oko kojeg se svi ujedinjuju. Znači, kad pogledate to, i sve političke partije, i nevezano, znači mediji, javnost, profesionalna javnost, svi zapravo, mislim, ne znam da li postoji osoba koja će reći ne, nismo za to, ne želimo. Mislim, nekako to retko se dešava, odnosno znamo ko ne želi da se bori protiv toga, ali ono što nas definitivno izdvaja jeste ta zajednica. Mi sad posle svih tih godina kad nas pitaju kako mogu da doprinesu, mi kažemo jedite super bagel, uživajte, bit će lepo i vama i nama, i to definitivno ima neki benefit. E sad, što se tiče samog zakona, apsolutno ne postoje razlike. Neka udruženja građana su formirali socijalno preduzeće unutar svojih udruženja, i to naš zakon također omogućava. Možete registrovati privrednu delatnost ukoliko to naravno želite, međutim ukoliko vi hoćete da se zarađujete, zapravo vi imate taj neki limit kao inače i sve firme do koliko možete da zarađujete i od koliko vi suštinski morate da plaćate porez. Sad, vi znate da su udruženja građana u principu neprofitna. I to dosta, vidim da dosta iz nekog razloga socijalnih preduzeća, valjda im je tako lakše, su se odlučila da jednostavno ostanu tako uređeni. Naša odluka od starta je bila da mi imamo odvojenu firmu. Mi smo osnovale društvo sa ograničenom odgovornošću iz različitih razloga. Tada smo imale, to što ste vi sad rekli, taj jedan ogroman strah da ćemo ne samo, verovali smo duboko da ćemo da uspemo i znale smo i bile smo dovoljno lude da to guramo kao što smo i sada lude da to izguramo. Ali je postojala jedna bojazan da ne urušimo ono što smo napravile do tada i da ne oštetimo naše udruženje i naš program. To je bio jedan razlog. Bilo je jako interesantno, ti neki prvi dodiri sa državnim institucijama, kao kako sad to bukvalno kao jedna ameba poput udruženja građana može da bude osnivač, pošto je nama udruženje građana osnivač društva sa ograničenom odgovornošću, pa ko je tu vlasnik? Mislim, u udruženjima građana nemate vlasnika, znači postoje neka upravljačka struktura, tako da je to sve jako interesantno, ali vrlo izvodljivo i nema razlike. U principu nema razlike između vas i bilo koje druge firme i u nametima, i zapravo vi kad izađete na tržište, verujte, ono je vrlo nemilosrdno, beogradsko tržište, mi smo baš sad dosta pričali na bazaru, žene se dosta, ajde da kažemo, žale na to da ne postoje razvijena tržišta u manjim mestima, selima,
pa i manjim gradovima u Srbiji, kao kako je to situacija u Beogradu je drugačija, ali verujte, verujte, u Beogradu vi imate na stotine i pekara, zašto bi ovo bila drugačija? Vi imate na stotinu cateringa, zašto bi ovo bio drugačiji? E sad, ta dodatna vrednost koju on nosi zaista može da bude presudna u nekim mogućnosti, u nekim okolnostima, ali može da bude i za nekoga da kaže da ne želi ništa da ima sa bilo čim što je socijalno. Bilo je jako zabavno, recimo mi kada smo otvarali Bagel, sećam se, zvali smo firmu jedna koja proizvodi peći, pekarske, velike pekarske preskupe peći. Znači, vi sad zovete da kupite nešto što je jako skupo. I vi kažete, zove vas iz socijalnog preduzeća toga i toga, ovaj čovjek kaže, izvinite, ne želimo da imamo nikakve veze sa bilo čim socijalnim. Ljudi uopšte nisu kapirali pointu i odmah misli da ćete vi nešto da im tražite. U stvari, suština je drugačija. Dobro se osjećate. Isto moram da kažem da je za udruženje građana koje vode program, mislim, tu nema, vi prodajete svoj proizvod koji je kompetitivan na tržištu, koji je kvalitetan i merite se sa svima drugima i na kraju dana najbolji, da tako kažem, pobedi. Da li vaše proizvode imaju nekakav nešto u brendu što ukazuje da zapravo je reč o jednoj ozbiljnijoj priči od obične biznis priče? Pa ima ljubav, ali zaista veliku ljubav, ima borbu za dostojanstvo, onako jednu pravu, istinsku, ima dosta stvari. Pazite, naš dogovor je bio da mi nećemo prodavati ništa što mi same ne jedemo. I pošto su nam onako dosta standardi visoki, barem vi u Nišu znate kako su standardi za kvalitet hrane visoki, tako i su i naši. Mi dosta biramo hranu koju kupujemo, uzimamo dosta i od lokalnih proizvođača, podržavamo, da kažemo, te neke male isto privredne i poljoprivredne inicijative. Recept smo zaista doveli do savršenstva, testirali smo ga pa preko godinu dana. Dosta se, da tako kažem, razvijamo, čitamo, dosta vremena provodimo sa različitim pekarima, kuvarima i stalno ga unapređujemo i zaista je to onako, to je u stvari, to je ono što je potrebno, da vi svakog dana budete zadovoljni time šta je pred vama, kakav je proizvod pred vama, a ako niste zadovoljni, da barem znate šta nije u redu i da sutra se potrudite da to bude tako. Tako da taj neki isti standard koji smo, ta lestvica koju smo visoko podigle, mora da se, praktično to je ta mera izdržljivosti, ona mora da se svaki put dotakne. I jednostavno, opet ponavljam, ta neka naša zajednica koju imamo, koja je vrlo raspoložena, koja prepoznaje bagel kao kvalitetan i dobar proizvod i koja od nas to i nabavlja i kupuje. I pošto mi nismo imali skoro nikakve reklame, to je išlo od usta do usta i tako ljudi su probavali i onda je išla ta priča, evo verujte, mi sad za bazar nismo imali vremena da uradimo ni sopstvene flajere i onda smo noć pred bazar radili neke, čisto da imamo, da ljudima damo, zato što jednostavno smo morali se bavimo mnogim stvarima vezanim za recepturu i uopšte plasman proizvoda pre nego što smo se uopšte bavili reklamiranjem proizvoda. Da li ovako za kraj imaš neku poruku za žene iz Niša koje bi se eventualno upustile u tu preduzetničku avanturu, kako da se one informišu malo bolje, kako da ih informišu? Stiče se i taj utisak da ne znaju dovoljno ovde, ne zna se dovoljno uopšte u tim mogućnostima da se pokrene sobstveni posao, da se samo uposle teško upošljaju kategoriju. Koji poruku da im pošaljem i gde da ih uputimo, na koga da ih uputimo da saznaju reč više koja bi ih možda ohrabrila da... Pazite, ja ovaj posao radim poslednjih 10 godina i pre toga sam radila u novinarstvu godinama i nekako posmatram i tržište i vidim kako se stvari odvijaju i zaista sam ono najveći optimista koji je, mislim, ikada hodao. Jednostavno, posla neće biti na način na koji ljudi misle da će biti. I to je neka realnost sa kojom treba da se, što bi rekli Englezi, deal with it, što pre, da se pobrinemo za to, da promislimo to. I ne bih voljela isto da mračim, ali mislim da ni ne treba uopšte da se toliko oslanjamo na samu državu u kontekstu toga da se oslanjamo, da mislimo da će nečega biti, jer evidentno neće. Jako je teško ući u ovo.
to niko ne spori, ali je na kraju dana opet mnogo više nagrađujuće i po žene sa kojima radite i po zajednicu koja veruje u vas, u vaše okruženje i ostalo. Mislim da je došlo vreme da se moramo pobrinuti isto sami za mnoge stvari. I zato mislim da nije loše razmišljati i o ovoj kao jednoj od opcije. Da li ćete vi prodavati svoje znanje, i ovo je neka vrsta znanja, ali šta ćete vi na kraju dana odlučiti da ćete da ponudite, to je već, ajde da kažemo, neka stvar vaše samostalne procene, ali da će biti nekih velikih postrojenja, velikih promena, nekog talasa koji će da zahvati puno ljudi, nekog posla koji samo nas čeka, mislim da ne. Mislim da je takođe onaj neki civilizacijski tokovi odmiču. Vi sad imate, evo ja sam sticajem okolnosti putovala, bila sam u Londonu u hotelu u kojem ne postoje ljudi, znači vi dođete i umesto recepcije je automat, vi ubacite vaš pasoš, oni vam izbace karticu, vi ne sretnete nikoga, znači više nemate ta radna mesta, vi znate i po inostranstvu apsolutno, znači ne postoje u prodavnicama, imate jednu ili dve osobe, nema, znači umesto kasirke je mašina, znači odmiču stvari, definitivno se menjaju stvari i mi treba da razmišljamo u pravcu toga, u pravcu isto digitalizacije, što da ne, mislim, ne morate vi da se bavite proizvodnjom hrane, ali razmišljati o tome da se pokrene neki sobstveni biznis koji bi mogao da bude jedan od izvora prihoda je po meni svakako dobitna kombinacija. Hvala, lepo. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da čujem sve ovo, dakle, o Atini, o bagelu, ili tako, o tom bazaru, znači sve u svemu te žene su, znači, zadovoljne bazarom koji je održan, ženske inicijative su, nadam se da dele sve vaš entuzijazam. Pa, znate šta, evo ja ću vam reći samo jedan podatak, da se niko nije vratio, su svi prodali većinu stvari koje su sa sobom poneli. A to da nije mali. Da li je bio neko iz Niša? Morala bih da pogledam na listi, mislim da ne. Morala bih da pogledam. Ne, ništa mi sada, mislim da bih znala da bih se setila. Mislim da je nešto bilo, da je bilo najviše inicijativa gore oko Pirota, 3 ili 4, da je bilo iz Sombora i da je bilo, čini mi se, iz Leskovca. Da, možda to su Bajne te, Bašte, Užice. Užice je bilo isto, da. Tako da, što se Niš, baš mi sad čudno zašto nije ali eto, zato verovatno i radite ovu emisiju. Upravo, je to razlog, da, zbog kog se mi bavimo ovom temom, jer to u Nišu za sada je još uvijek prilično nešto strano, nepoznato, a što je to, jer smo veliki grad. Pa jeste, kako ne. Ono što ćemo mi definitivno nastojati jeste da nekako uvremenimo i da imamo jednom godišnje takvu vrstu okupljanja. Inače smo mi taj bazar napravili povodom Svetskog dana borbe protiv trgovine ljudima, tako da smo uvezali i umrežili različite ljude koji su iz različitih interesa zapravo ispratili taj događaj, tako da se eto nadam da ćemo da će taj bazar živeti još, a po ovome kako smo videli ove godine zaista je pokazatelj da može da se da može se napravi super priča od koje ljudi mogu da imaju koristi, različitih koristi na različitim stranama. Hvala lepo i Šedare i nadam se da ćete nas pozvati do godine na bazar da vidimo to i uže. I na sve druge aktivnosti. Hvala vama. U Nišu živi mnogo ljudi koji spadaju u grupu teško upošljivih građana. Veći broj njih čine žene. Može li model socijalnog preduzetništva da bude odgovarajući za njih? Od korisnice socijalne pomoći do socijalne preduzetnice. Projekat realizuje AIM Centar uz finansijsku podršku Fonda za jug Srbije.